ne znam, Đedović, koliko vidim, vi najbolje znate. I tako dalje. Slade, slade se ovde vašoj muci i vašim, vašoj, nažalost... Pojedini. Da, pojedini. Ja vrlo dobro znam ko. Rasturenoj porodici, jednoj tužnoj priči, tako sede mutavi. Pa ne mutaviš ti. Kao jao, krste se. I jedva čekaju. I jedva čekaju da te vide. Takvu, onaku kako te, u stvari, Marko kritikuje i ne voli da te vidi. Jedva čekaj. Ja moram samo da kažem da bi ja... Zoveš? 100 puta njoj i prišao, jer se znamo iz polja, poštujem li otim majku, ne prišao da bi 100 puta ovde i da je pitam i kako je i da je pomogne mi bilo šta. Samo smo ovde, gde smo, to bi se ono napravilo reality vamo tamo, tako ne znam ja šta. Tako da... Naravno, ja to znam. A Karić i to su povodi, ja mislim da ovde nema ljudi. Naravno, ja ne komentarišu i ti se meši. Ima, ima. Evo ga Bane kaže, izvini Mica, Bane kaže porodične teme koje mi ne treba da komentarišemo. Ali mi ne komentarišemo njihovu porodicu na polju. Oni ljudi iznose ovde sve ono što se desilo. Ima, ima. Znači oni nama to pričaju i mi donosimo zaključke i pričamo o tom. Oni su nametnuta tema. Ko? Oni su nametnuti. Nema puno. Realnije ljudi. Dobro. Ne treba to da komentarišem, jer nemam ni svoju decu, nemam ništa. A nemaš ništa. Milica pita. Evo ja iskreno smatram da se niko ne sladi ni sa čim. Smatram da, evo da odgovorim samo Zorici. Smatram da postoje ovde neki ljudi koji smo mi, ajde da se nazovemo civili, koji smo, eto, da kažem, juče ušli u reality koji možda i ne znamo celu stranu priče i koji prosto, i ako bi nešto prokomentarisali, ispalo bi ili da se šlihtamo ili da hoćemo neku korist apropo toga ili ne znam ja šta. Evo, upravo zbog toga, na kontu ove teme, ja ću postaviti pitanje Gagiju, pošto sam se setila i zbog čega sam ja večeras dobila priliku da postavim pitanje. Da. Ajde da čujemo. Pa ja kapiram da ti nisi spreman, ali... Ajde da čujemo, pa nek mora da odgovara. Ako me to budeš pitala, prosto... Pitaj se, Milice, da čujemo. Dobro, ja sam eto, možda nisi spreman, sad možda ćeš biti spreman neki drugi put. Ja sam htjela Gagiju da postavim pitanje, pošto meni ovde mnoge stvari u čitavom ovom odnosu nisu jasne. Eto, ja neću samo da sedim i da... drugi opravdavaju moj honorar, a to ću ja da učestvujem. U ovome osjećam tu građansku dužnost. Mene zanima da ti, pošto smo mi čuli ovde svačiju stranu priče, nismo čuli tvoju stranu priče, mene zanima iz tvog ugla da ti nama ispričaš kako je sve to teklo, kakav si ti bio otac, gdje si ti pogrešio i da li planiraš kad izađeš iz zadruge, da ispraviš neke stvari i da, eto, pošto si ti meni 100 puta rekao i da se kaješ zbog svega što si uradio i da ti je žao i da želiš da ispraviš, ali da ti ljudi ne daju priliku da ti izneseš svoj stav i svoje mišljenje, eto, sad će ti svi saslušati. Nadam se, ako želiš, eto, da objasniš iz tvoje situacije, kada je sve to počelo, kako je tekao tvoj život u proteklih, eto, 5 godina unazad. U proteklih 5 godina unazad. Pa, na primer. Ne znam, Mica, što si pronašao, što si tekak i tekako. To je vezano za... Da, da, da. Pa ne znam što je sad. Ajde, čujem odgovor, idi. Objasni mi to malo bolje, u zadnjih... A ne, dala sam primjer, u zadnjih 5 godina, kakav je tvoj brak bio, kako ti gledaš na to? Pa ja sam se razveo 2010. Pa eto, objasni nam kako je sve to počelo, kada si se razveo, kako je to išlo, šta je išlo. Pošto nismo čuli tvoju stranu priče, čuli smo svačiju, eto ti nam objasni koje stvari si radio, zašto se kao šta si promenio. Koju svačiju? Čuli ste moju, njegovu, na primjer, niste kao niste. Joj, pa ništa, evo ja ću da, da krenem da... Mensure! Ajde da čujemo Gagija, brate. Da krenem da pričam gde generalno naš brak je
bili smo 3 godine u vezi, 96. smo ušli u brak i dobili smo Lunu, ušli smo, imali smo karijeru, sad ja sve to idem onako malo kronološki brzo. Moment da je bio preloman, to je Anabela baš pre juče mi je nešto bila prebacila, gde sam ja navodno bio navodno kriv za nešto vezano za to što sam ja tražio, hteo da je pomognem, da mogu da je pozovem, da je pomognem u smislu da pozovem, da pomognem u smislu da vidim, da vidim, da nađem psihijatra, da pošto to nije istina, to je 2005. kad sam rodila Ninu. Idi redom, počeo si da se drogiraš 2000. Pa mogu tačno ti kažem dan, da, datum, slušaj, sve. Ja bih te samo zamolio. Znači, pa nemoj da pričaš neistinu. Ne možeš, počela, tražila sam pomoć psihijatra posle Nine, a ti si već odavno uzimao drogu. 2000. Ja tačno mogu da pomenem i ljude samo s kojima si odlazio. Da, ne mogu. Pa ne pričam istinu, laže. Evo Ermina će da ga podsjeti, ajde. Ne, za pitanje. Ne, ne, pali si ima da se pališ. Da čoveka da priđe. Ne pa treba da se... Pa ne da neću, nego... Vidite, pričali su 100 puta više stvari. Laže! Da, ne da mi bivša moja prijateljica, tako da... Ništa ti ja nisam, ja sam mrtva za tebe. Nisi normalna žena, totalno, definitivno. Nisi ni za igru. Sahranio si me i ti i tvoja čerka. Razumeš. Sve u svemu, ja sa njom neću imati nikad u životu više bilo kakav kontakt, tako da posle svega ovog što mi je priredila ovde u reality, ona je završila za mene. Ja sve što budem radio, radišu zarad interesa dece. I, deca su velika, ne krade šta hoće. Ajde više, dosta, pusti me bar to da kažem nešto vezano, ajde da bar nešto kažem pa da postavim pitanje. Nemoj da sedne ovde ko kretene. Što ne kažeš, što sam otišao kod psihijatra? Pa dobro, otišao sam zato što istinu? Zato što ti nije bilo dobro, Anabela. Od čega? Pa nisam ti ja bio kriv zbog toga. Nisi mi bio ti kriv što si se drogirao 2000-te, što sam te čekala, pa nisam, što si bio u vezi sa Ziletovom devojkom, sa devojkom iz Novog Sada koja ti je bila najbolja drugarica, sa mojom najboljom drugaricom, sa našom... Hoćeš da pominjem imena? Postavljam pitanje... Priča istinu, druže, s čega se plašiš? Pa nije, nego ne znaš ja da pričam. Ja se ne stidim i ne plašim. Moraš mi dozvati da ja kažem. Kaži, zašto sam krenula kod psihijatra? Pa ne mogu da pričam o tebi, Anabela. Zašto? Pa postavila ti tvoja drugarica pitanje. Pitanje, ne znaš da mi upadaš u reč. Postavila ti je pitanje da ispričaš od početka. Možeš ti da lecimo, pustiš mene da ja pričam. Ne mogu ako lažeš. Ako kreneš pa od psihijatra, ovo igre istine, psihijatar je u našem braku bio posle 10 godina. Evo vidite vi koliko ona nije normalna. Evo vidite vi koliko ona nije normalna. Jel vidite, ona ne dozvoljava da ja nešto kažem, jer ona... Jednostavno... Neću da laže, hoće da kaže zašto da me odio kod psihijatra. Ja nisam, sam bila zdrava devojka. Pa sad si luda. Izmene deo nene ludo oženio, šta? Pa mogu ja da kažem nešto ljudi. Ne može da priča od 2005. Šta je bilo 10 godina? Pa ne možeš ti umjesto mene da pričaš, Anabela. Kako ne razumeš? A ti umjesto mene možeš. Pa ovo je igra istine, ovo je moment kad treba ja da kažem, devojka me zamolila. Ajde više. Ajde, da čujemo kako lažeš. Ovo je sad igra istine, razumeš? Ono kao... Moment kad treba nešto da kaže, ne možeš da me prekidaš non stop. Laže, kako je počeo da se drogira kad sam se ja razvala? Laž, bre, razvala sam se 2009. Ti posle kaže, pusti. Pustiš ko kaže. Pa da se zbog mene, ja kriva za sve. Ja sam pre neki dan rekao da se neću mešati, neću ulaziti u bilo kakav konflikt sa njom. Zbog dece, znači ne preozmem delo na sebe, ne budem najgori. Ja samo hoću da moja Luna bude ovde okej, da bude zadovoljna, da bude sretna. Izbjegavaću sve, znači evo ja pokušavam da definitivno, znači nikakvu komunikaciju s ovom nemam, da se završi reality, sve zbog Lune, zarad dece, zarad moje familije. Znači, zamolio bi je da ako može da me poštedi zbog Lune, da se ovo sve nekako ugasi, ali ovo ne vodi ničemu. Ja Lunu molim godinama da te ugasi.
Tako da, što se tiče mene, ja ću to da ispoštujem. Meni je bitno Luna da ona bude... da ona Lunu bude... svoju. Kad te ona molila da se ugasiš po pitanju mene, nikad je nisi ispoštovao. Kupila ti je kola i otišla je u zadrugu da bi ti mene pljuvao. Da, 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 da. Držao streamove na streamovima priču. Kako ste budala je. Neću da slušam laži. Sad je njemu stalo do Lune. Sad je njemu stalo do Lune. Sad on voli Lunu. Pitanje za Mensura. Pitanje za tebe. Što se sađeš tamo? Šta je problem? Slušajte ovako. Baš mi je milo što si mi postavio to. Jer će sad ispast da se...